28 godina Naksi radio, kako bi se čestitali, vaše pesme su česte na radiju. Da, gledam sad 28. rođendan, ja sam sa 28 godina tamo krenula, postala frajla, tako da mislim da je to odličan broj, 28 je onako baš veliki uspeh. I divno je što se slušamo, što na taj način možemo da stvarno dođemo zvučno do svih ljudi, tako da eto, divno, muzika je tu da prosto lek za dušu. Volio bih da vi prokomentarišete nešto o rođendanu i koju pesmu volite najviše da čujete na radiju, vašu kada... Našu? Pa Tamburaše, na primjer. To je, žalim se, to je naša pesma koja nam je veoma značajna i stvarno je divno kada čujete naravno na radiju, ali mislim da je ono što je najvažnije je kad dođete na naš koncert, kada ljudi pevaju te vaše pesme. Mislim da je to najveća pobeda za svakog muzičara i umetnika i radiji su tu, odnosno mediji su tu da podrže umetnike, da se te pesme čuju, da dođu do ljudi i ono, to je nešto što je najvažnije. Mislim da ono što znači 28 godina rada, znači da oni sigurno dobro rade taj svoj posao, to je da prate ono što se dešava na sceni, da prate muzičare, mlade ljude, ono koje se bave muzikom, tako da... I vaš... Rođen da najbolje, da. I vaša omiljena pesma koju čujete na... Otuđe ili baš naša? Može. Može, nada. Dobro, ja volim, recimo, volim da čujem Masima Savića, volim da čujem nešto novo, volim kada radio stanice ne puštaju možda kao svi drugi i to je divna stvar. Ja ću ovako Naksiju da čestitam rođendan i da im poželim puno nove muzike, puno dobre muzike, jer muzika je nešto što leči, muzika je nešto što nam svima treba svaki dan. Mislim da tek kada je u 2020. kada smo imali neki zastoj, mislim da su svi shvatili koliko je muzika, ne samo koncerti, da slušamo muziku, jako bitno, mi obožavamo da slušamo kada jako puno smo u autu i jako puno putujemo i volimo da slušamo radio stanice. Tako da čestitam im ovom prilikom rođendan, puno dobre i nove muzike. I novi album Tijane Bogićević. Da, novi album. Predobar. I recite nam nešto, gde ćete biti za novu godinu, da li se nešto zna, rodite radno, naravno. Zna se, u Zagrebu smo. U Zagrebi smo u Johan Franku standardno, prošle godine smo tamo bile za novu godinu i bilo je fenomenalno, bila je ludilo žurka, ljudi nas već sad zovu, kaže da su sve rezervacije otišle, tako da se i mi radujemo. Ali samo na to da dodam da je to žurka od podne. Prepodne. Znači to je od podne, ljudi, to je najbolje. Stignete sve da odradite preko dana. Ja se za novu godinu, u stvari ulazimo u novu godinu, pripremamo smo za veliku turneju, 2023. u znaku velike turneje. Jer ustale smo sa stolica, pripremamo ceo scenski nastup, koreografije, nešto novo od nas. Mi se toliko radujemo kao da smo ono, kao da ponovo imamo 28. I tako da, eto, čeka nas velika turneja sledeće godine od Vardara do Triglava, pa i po celom svetu, ja mislim da u inostranstvu i ulazimo, eto, u novu godinu, imamo 28. Nama godine idu nazad. Kada onda stignete vi da odmorite? Pa bit će nekih dana odmora, ali da... Nema, nama je muzika odmor. To sam želela da čujem. Hvala vam. Hvala vam.